kako on kaže, ili on tebe prodao na debati jer je sujetan do zla Boga? Pa, ja sam to ponavljala da je on mene prodao, nije me prodao, izdao me. Nego sam, ti slično? Pa slično, ali... Nije to stan, pa se izda i proda, pa nije isto. Ovo su ipak... Dobro, izdao me, apsolutno. Ja, to su njegove reči da sam zbog realitija. Ja pričam da to nema veze s vezom, apsolutno. Opet kažem ja da sam kao htela, ne znam nija šta, ja sam mogla i da se upustim, ono kad sam pre pričala kao podrška, podrška, ja sam mogla da se upustim u to, da teram reality sa Stanislavom, da se osvrnem. Imala bi poklone, ko ni kamionom danas. Tako da, mogla sam i to, tako da, apsolutne gluposti. Zavisi haljinice, pa šminkice. Ja, pa imat ću svega kad izađem, nije problem. Ali opet, to su njegove glupe priče. Sve to ima neću da se kupi napolju. Od mene pravi nešto glupo, kao moj partner priča da zbog reality, ja njemu, kako sam njega pravila, šta sam njemu radila? Jel sam ga ostavila, sam se pomirila sa bivšim, jel sam... A gdje je? Evo ga. Evo me, aha. Tako da... Pa mi sam i ona izvini da bi bilo i više fair da si ga ostavila. Ne, pitaju me kako, da smatram da sam ja njega prodala, apsolutno ga nisam prodala. Ja njemu ništa nažal nisam učinila. Pa si rekla da je on tebe prodao na debati i resujete. Da. Da je to sve uradio da bi čuo Stanislav. Da. Okej, gdje je Miljana Kulić? Aha, ja ne trebam. Miljana, možda čuvamo tvoj komentar, malo bez stažla reći, ja te tražim, nemate. Ovo, pali novo. Da li je Miona prodala ša za reality ili ša nju na debati jer je sujetan do zla Boga? Što se tiče debate, pa da, tada je započeo Miona, evo da se ne lažemo. Pričati šta ti misliš? Da, da, ne, pa naravno da ću pričati šta ja mislim, da ću pričati sigurno šta misli Sneža Kuša, da. Tiše! Što se tiče Miona, ja smatram da ona ša ne može očima da gleda. Da je na silu sa njim, zato što je njoj je bilo zanimljivo dok su se oni družili. Kad je ušlo odnos sa njim i kad je on počeo da ima te ishitrene reakcije, ponašanje koje nije po modelu onakog muškarca kakav njoj odgovara, ona se odljubila od njega. E, sada kada je već ušla u tu vezu, htjela je da je održi pošto po to. Vidi se da je na silu sa njim, da sada da vam ne prepričavam i da ne pravim retrospektivu događaja, prisilno, nemoj da me ljubiš, sada imam sjaj na usnama, ajde sada neću ovo, neću ono. Tako da je ona samo tražila razlog i naravno on je to dao, zašto može da se uhvati, da bude hladna i da prosto ona ne želi da raskine sa njim, želi da on ju ostavi zato što je prevarila Stanislava ovde. Smatram da je samo bilo zanimljivo to druženje i da se iz tog druženja, kao što sam rekao, zaljubila. Posle toga ona nije mogla očima da ga gleda i pre toga. On se njoj gadio svojim postupcima, svojim ishitrenim reakcijama. Znamo, gledali smo i klipove. Svakog četvrtka kada nam je Ša pričao da im je odnos idealan, ništa idealno nije bilo i savršeno. Svakog utorka mi ona sedi 2,5 sata na zidu u diskoteci sat vremena. Prebacivanje za Stanislava, gledaš ko bi to volao da trpi, ko bi volao takvog muškarca. Tako da Ša ima... Kako komentarišeš sve ovo od početka večere što su bile teme Stanislav, Miona, ovo što se izdešavalo sa Ša. Što se tiče Stanislava, on je najveća enigma, veća enigma od Marka Miljkovića u svim sezonama realitija. On tvrdi i stoji iza toga da se neće pomiriti sa Mionom, mada ja mu apsolutno ništa ne verujem. Ja vidim tu ljubav između njih dvoje, vidim kako, to sam i Ša rekla, vidim kako Miona zastupa i brani njega kada je on u pitanju, kada se on spomene, kako ga naziva i pre nego što ga naziva gospodinom. U svakom izlaganju ga nikada nije ponizila, uvek ga je uzdizala do nebesa, dok u nebesa, dok je Ša ovde svuštala, znala i te kako da ga opstuje, da mu odnosi, to nije pošto njega ceni, poštuje i voli, a Ša je inat, zato što je stigla točno potečičko pitanje, da stane se kada ne znam ja šta, i ona je počela da se druži, i u tom drugarstvu se zaljubila, ušla u odnos, naravno, meni je Ša pričao, i terala ga je da se razvede, da ne bi bila ljubav. Ne terala da se razvedem, nego je bilo kada će više to rešao. Kada će više to rešao. I on je to uradio da ona ne bi bila, da je ne bi ovdje ljubav nazivali ljubavnicom. Nego je, da, što se Stanislava tiče, meni je on enigma. Ja vidim ljubav između njih dvoje, vidim poštovanje, pre svega pre ljubavi ceni, poštuje. Više se oni poštuju nego ljudi u vezi. Naravno, i na kraju volim Mionu. E sada,
On tvrdi da se neće pomiriti sa njom. Non stop to priča, čak se zakao pre dva meseca na bazenu. Kada sam ga ja pitala i danas sam ga ispitivala, postavila sam mu nekoliko pitanja. Sada će da vidimo da li je čovjek odrečio ili još uvek ljut zbog toga što je uradila Saša. Ja bih pre rekla da je još uvek ljut, jer je nemoguće da osobu koju ne voliš, da se toliko nerviraš i kidaš kada vidiš šta ti radi partner. Tako se skraćen i nervirao kada je ovaj... pravio budalo od mene. Tako se i on nervirao se mene, povraćao, pritisak mu je išao u 200, zato što je vidio da neko pravi budalo od mene. Isto tako, Stanislav sada vidi šta je Ša radi i naravno, pre pričao za taj seksualni odnos kako je ponosan, ona je imala potrebu na debati da se opravda, ne, nije nju zapalo to što je Ša rekao. To je moglo da se snimi, da se ne snimi, ne, baš imate vi i sigurnosne kamere, nego je zabolilo što je Stanislav čuo. Eto, to je druga stvar. Nije tačno. To je nju zabolilo što je Stanislav čuo. Kažu, dva i po mjeseca nisu imali seks. Kako? Dva i po mjeseca nisu imali seks. Pa, ne znam, Milane, da li... Kako je ušao Stanislav? Šta, od kako je ušao Stanislav? Pa naravno, zato što ima emocije, zato što su se vratila emocije prema njemu i vidi se na žurkama kako ga gleda i kako je Šačin nervozan. To smo videli sa Šankom i milion klipova ste nam pustili utorkom, to jest četvrtkom. Pa, milion nismo. Šta se dešavalo? Dok je Šaldo ustao i prezentovao kako je on u srećnoj vezi, kako apsolutno niko ne može da poremeti njihov odnos. Ja ljubav to ne vidim i tu apsolutno ne vidim. Jer ja tu ljubav ne vidim, ne vidim, nikako ne vidim. I između Mione i Ša. Vidim ljubav između Stanislava i Mione. E sada, da li će se oni pomiriti ovde ili će se čekati da Napolje izađe, da li će održati svoju reč, vidjet ćemo. A isto tako, Milane, isto tako, znaš kad bi ona rekla Stanislavu ovo što izgovaraš? Šta je to mogu? I kad bi ponižavala Stanislava, ne žali zato što njega voli. A ovde je prisiljena da bude u ovom odnosu iz razloga što je ušla, zato što je ušla u odnos, i sada bi glupo bilo da ona njega ostavi, on bi se diskvalifikovao, pravio ne bi zbog toga. Lakše joj je da bude sa njim, ne zbog toga. Da bude sa njim još uvijek se znala koliko je od kraja, nego da ga gleda u platu. Evo, kaže kuma, ona je uslovljena na neki način da će on... To i ja kažem. Zato što je on sad ona rekla Ša upravo, on kaže ne bi se diskvalifikovao, on kaže molim. On kaže ne bi zbog toga. Naravno, bio bi tako. Tako da, apsolutno, i ovo što je rekao jedno, u čemu se razlikuje od odnosa sa Tarom, koji smo imali prilike ovdje da gledamo, je što je sa Tarom bio, Tara je bila diskvalifikovana, je li tako? Pa se posle toga on diskvalifikovao, koliko se ja sećam. U ovom odnosu je ostao i samo je razlika što diskvalifikacije nema. Ja sam diskvalifikovao. Jedino ako ga Milana skoro šute, postoji velika vjerovatnoća da se diskvalifikuje. Hvala ti Milana puno, pitanje za Ša. Izvoli Milane. Šta će Vala Marko Đedović više da objasni Mioni? Da si ti zaštitio Eliti 100 puta. Da sam je zaštitio. Da.